U ovom videu ću vam pokazati jednu Brawl Stars kopiju u kojoj se bukvalno mačke bore protiv drveća, lol, i bukvalno ću u toj kopiji otvarati neke zanimljive boksove. Svejedno, vidimo, oh my god ljudi, borim se protiv drveta, šta je ovo? Evo nas u fake Brawl Passu, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno. Bojaš kanalu, ja sam Krilej, dragi moji ljudi, znači u ovom videu ću bukvalno nastaviti svoj zanimljivi serijal koji se zove testiranje Brawl Stars kopija i u ovom videu ću bukvalno znači testirati jednu zanimljivu kopiju koju sam na internetu pronašao, dragi moji ljudi, i previše retarijana da tako kažemo, tako da, dragi moji ljudi, sve ćete to vidjeti u ovom videu, samo prije nego što počnemo, više od pola zgodna klipova vam skraja na moj kanal, da vas čekate. Ostaje da je like su besplatni, a već postan dobri ljudi. Tako da, da ja smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, i znači, oh my god, kakva kopija Brawl Starsa, kao što možete vidite, imamo ovu mačku i ju je potpuno identičan, kao i onaj Brawl Starsu, tako da, lol ljudi, bukvalno su iskopirali Colta, oh my god, šta je ovo, znači bukvalno iskopirali su ovo, znači bukvalno Glory Road, The Trophy Road, dragi moji ljudi, ovdje dobijaju gemovi, onda iskopirali su i Nitu, bukvalno pretvorili su medveda u nekog majmuna, oh my god, ljudi, šta je ovo, znači ja ne verujem, iskopirali su i Bula, pretvorili ga u Ragvistu preko onog skina plavog za star poene, znači ja ne verujem šta ima pada sve na pamet, onda iskopirali su i Jesse i napravili neku retaranu šijatu spravu koja liči na Sparkes Clash Royale, oh my god, ljudi, šta je ovo, iskopirali su i Broka koje ima plavo oko koje trepće, retarno je malo, dragi moji ljudi, ali da. Onda iskopirali su i Dynamite-ga koji izgleda na starije dane sebe iz BT, znači bukvalno old school Brawl Stars, dragi moji ljudi, kako retarna kopija, oh my god. Iskopirali su i bukvalno Boa, nazvali ga Shooter i dali mu bukvalno ovo neko žensko odelo, to što je ovo žensko, znači i ostalom, ovo ostalo sve, dragi moji, znači rewardom, neki poput boksova, coina i to, ništa specijalno, nikakav brawler, znači, oh my god, ja ne verujem da su sve ovo iskopirali. Ono što je zanimljivo kod ove igrice, dragi moji ljudi, to što je jedan bukvalno veoma kvalitetna što se tiče grafike i ovaj ovdje što je bio prilično kvalitetan i kopija Brawl Starsa, znači ono, kopija Brawl Starsa iz 2019. godine, ako ćemo realnije, tako da, ono, to se tiče bukvalno same igrice, kad ovako gledam, dragi moji ljudi, ništa je specijalno i da, iskopirali su LOL bukvalno i rasporedili te brawlere, odnosno mačke, na raspored koji je bio u LOL, znači da vidimo, evo nas, izabrali smo Shelly, koja se nalazi u ship od Colonel Ruffsa, tamo gdje je nastao Squeak, lol, i bukvalno imamo, znači, da, imamo dva star powera, nemamo gadgete, dragi moji ljudi, ali bukvalno možemo da vidimo za 20 coina mačku i nema niku animaciju i da. Ovo igrica je veoma retarna, dragi moji ljudi, tako da, ono, evo nas u fake Brawl Passu, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, samo malo, dragi moji ljudi, da budem siguran da li sam dobro primetio, da, i ovo je skin, znači, dragi moji ljudi, bukvalno sam shvatio da ova igrica, kad kupite Brawl Pass, uopšte vam bukvalno ne daje, znači, novohromatik brawlera, već vam daje skinove, dragi moji ljudi. To je po meni retarano, dragi moji ljudi, ali svejedno, znači, bukvalno kao što možete vidite, da, cena ovog Brawl Passa, odnosno kopija Brawl Passa je identična kao i pravi Brawl Pass, tako da vidimo koliko košta. Koliko koštaju gemovi, bukvalno koštaju identično kao i pravi Brawl Starsu, ova igrica je 30 puta lošija od Brawl Starsa i nisam ludo bukvalno o njoj bilo šta kupujem, tako da, dragi moji ljudi, da, bukvalno imamo heist, imamo game grab, imamo showdown, verovatno duo showdown i ovo ovdje je bounty, dragi moji, znači sve su kopije Brawl Starsa, identični game modovi i brawleri i Yui i ova ovdje mačka, tako da, friendovi, nemam friendova, samo malo, dragi moji ljudi, kako nemam friendova, a da. Ovo je retarna igrica, a ne Brawl Stars. Svejedno, dragi moji ljudi, bez obzira što je retarirana, ja želim da vidim šta ovo... Ček, dragi moji ljudi, znači bukvalno ne mogu doći ni u questove, pa... dragi moji, da budu Kinezi, Hindijici, strašno ne znam ja, ali... Imam savršen plan šta ću da im radim, dragi moji ljudi. Debili! Majmuni jedni! Svime subajte ili ostajte bez, dragih mojih ljudi! Da vidimo, dragi moji ljudi, kako će odgovoriti... Anan. Si ti poremećen čoveče, kakav Anan, nisam tekao da me subaš, a ne. Dragi moji ljudi, ovo je sve retarano, ova igrica me živcira, neću gubim više vreme na nju, odmah krećemo na battle da vidimo šta sam je to zapravo instalirao na svoj telefon.
Krijećemo, dragi moji, bukvalno da vidimo kako se to igra, ova retarna kopija Brawl Starsa, znači učitava se, ovo je tako loš matchmaking, dragi moji ljudi, oh my god, da vidimo, ta uveraž suši bukvalno bada svojih oponenta, znači dragi moji ljudi, ovo isto što je heist u Brawl Starsu, kopija velika, tako da vidimo, idemo s mačkasnim pinom i koristimo masku, kako bismo zaštitili od zaraze, lol, numem da pričam, sve jedno vidimo. Oh my god, ljudi, borim se protiv drveta, šta je ovo? Lol, ljudi, i moji timeti su glupi, gledajte ovo, drvo ga juri, on beži, umjesto da ga napada, oh my god, koji je ovo debil, dragi moji ljudi, mislio, nije mi jasno, ali sluši neki heist, juri me veliko drvo, what's, počeo sam Nemac, oh my god, ljudi, was, bite, pucaj, ubiću te, lol, ljudi, šta ja govorim sad, šta radim u životu, ne znam, nisam, kako je ovo retarna igrica, dragi moji ljudi, bukvalno, i ovo drvo je tako retarirano, bam, još jednom, dragi moji ljudi, i ubio sam ga sam još jednom, hajde, bam, neće dumre, dragi moji ljudi, koliko puta moram ga ubijem, hajde, još jednom, imamo, bam, ubio sam ga, dragi moji ljudi, konačno da vidimo, uzet ću bukvalno ovaj moj pin, čisto se pravim budala, znači, ono, dragi moji ljudi, pucamo, znači, El Primo, evo ga, dragi moji ljudi, El Primo, kopija El Prima, i ovi mali botovi koji se nalaze u boss fightu, oh my god, pucamo kao veliki heist, on ne, ubit će me Daryl, what, ljudi, ubio me Daryl, šta je ovo, i kakva je ovo kopija, PM, dragi moji ljudi, džinovska žuta mačka, oh my god, gledajte ovo, mačka healerka, nešta, oh my god, mora ovo sad ljudi ozbiljnije, bukvalno nema predaje, bukvalno ću koristiti dalje ovaj cringy pin po treći put za treću sreću, znate sam kako to ide, tako da, ova kontrola je poprilično retarana, dragi moji ljudi, i ne umem da igram sa njom, opet me napada ovo džinovsko drvo, hoće da ubije mene kao mačku koja je šeli i ne znam šta već, sve jedno, hajde vi glupi minioni, brže ispred mene, brže, ja sam vaš gazda bre, mrš tamo gore. To, dragi moji ljudi, konačno, stručili smo ovaj ode heist retarani i pobedio sam u ovoj najčudnijoj kopiji Brawl Starsa ikada koju sam igrao, znači, oh my god, ljudi, igrica je identična kopija Brawl Starsa, UI je identičan, sve je bukvalno identično, sve što mogu skopirati, skopirali su, borio sam se bukvalno protiv nekog velikog drveća koji je htio da me ubije, znači, oh my god, najčudnija definitivno kopija po meni Brawl Starsa ikada, tako da, dragi moji ljudi, oznoj piš, dan se ovaj video svideo, i to. To bi bilo to za ovaj video. Tako da, drago mi bilo se za ovaj video, ja sam se on svi dobio, niko jeste, ostaje lepi like, zvukujem se kanal i uključite zvonce na plus jednarni video. Tako da, to bilo se za ovaj video, a mi smo neki od narnih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.